Naravno, za sve ovo vreme radi Bioskop Doma kulture. Zaista smo prethodnih 15 dana imali film Južni vetar, koji je izazvao neverovatno interesovanje naših sugrađana na nivou, a možda i više nego što je kad je bio film Zona, tako da zaista možemo da budemo više nego zadovoljni radom bioskopa. Bioskop će raditi negde otprilike do sredine decembra, posle toga ćemo zbog tih nekih novogodišnjih dešavanja, što u Domu kulture, što oni koje organizuje pozorište, stati sa prikazivanjem filmova. A naravno, do kraja godine ide Dan grada, Dušan Radović imati svoj dan škole koji će se organizovati u Domu kulture i sigurno će biti još nekih događanja kad je rad u Domu kulture u pitanju, ali naravno o tome ćemo obavestiti naše sugrađane.